Evo ovako, dobro večer, ja sam Krle, danas ću vam na ovome predavanju držati, da kažemo, ću vam pokazati kako CBSD i Regie rade u FreeBSD-u. To jest, podizat ću, da kažemo, Nginx, u FreeBSD-u i u jailu, pa ćete vidjeti na koji način to funkcioniše. E sad, ovako, pre nego što počnemo, za sve koji su, da kažemo, ono, novi u ovome, hteo bih da vam naglasim da, naravno, treba da podignete Valgrant, gde smo i prošli put radili, jel da, sa Valgrant App. I kako se zove, kada vam se podigne mašina, onda idete sa Valgrant SSH. Ovako. Sada kada smo ušli u FreeBSD, u Valgrant, izvinjam se, uradit ćemo, da, ajde ovako, da vam čisto pokažem jedan od, nazovimo, malo naprednih stvari, tako što ćemo skinuti, ovaj, to jest, klonirat ćemo ovaj jedan repo koji ćemo da pokrenemo, kako se zove, koji će nam pomoći da pokrenemo, pardon, preko kojeg ćemo da pokrenemo, kako se zove, CBSD i Regie. Evo ovako, idemo, znači, radit ćemo git clone https github clone mechanix jail nginx. Evo, kao što smo radili na prošlom času, samo što ćemo ovoga puta, će nam ova konfiguracija će nam pomoći da, kako zove, da uradi, da uradimo što pre ovaj brzu konfiguraciju, pošto se u njemu nalazi i Ansible, u slučaju da, čisto da vam naglasim, u slučaju da vam FreeBSD traži Ansible, njega ćete instalirati tako što ćete raditi sudo pkg install python, ja mislim da je 37 najnoviji Ansible, po mene je već instaliran, tako da nema potrebe, da bi mogli, kako se zove, dalje da radimo sa... E sad, ne znam da li je iko od vas, ukoliko niste pratili moje ranije radionice, kako se instalira ovaj CBSD i Regie, kako se zove, molim vas, slobodno mi pišite na krle@tilda.center, pa ćemo se dogovoriti da vam pomognem da instalirate, eto, to nije nikakav problem. I onda vam mogu isto pokazati ponovo, pa onda možete lakše, onda možete raditi dalje ovaj tutorial. No, ovako, jedna od prostih stvari koja, od prostih stvari, ovako nazovemo prostih stvari, jer je ovo već iskonfigurisana konfiguracija, kao što možete da vidite, imate, jel da, makefile, ansible, odakle, provisioners, requirements. E sad, mi ćemo za sada se više obazirati na makefile, i evo, isto da vam pokažem, znači makefile, ovde vam, šta nam pokazuje, servis koji ćemo, service ovde vam označava kako ćete nazvati vaš ovaj, da kažemo, jail, i Regie path, odakle pokreće se Regie, tako da kada biste otišli
U ovu, kako se zove, vi. Ok, kada odete na user local share regi, tamo ćete pronaći, jel da, regi, ovaj program. I rekli smo mu ovde, kako zove, na koji port da se odazove, znači na 80 i na 443. Ovako, za ostalo bih, kako zove, za sada izignorisao, to jest ne bih mogao da vam objasnim, pošto je meni malo ovde nije jasno šta tačno ovaj flavor radi, ali gledat ću u sledećoj radionici da vam objasnim, pa ćemo nastaviti dalje. Ok, za dalje, za pokretanje, da kažemo sada, da ćemo pokazati kako, jel da, pokrećemo ovaj makefile, samo jedan trenutak. Upravo sam dobio odgovor. Hvala Meko. Samo jedan trenutak. Izvinjavam se. Mogu tačno reći. Aha, ovako. On vam ovde kaže koji Nginx da instalira, pa sad kad odete na pkg search Nginx, imate ovde jelda verzije koja je, jelda čisto da, koje želite da, ako imate neku određenu da pokrene, određen paket koji želite da vam pokrene, možete ubaciti tamo i da on taj paket instalira. Evo ovako. No, sada se vratimo da nastavimo dalje. Sledeća komanda za pokretanje ovog makefile ćemo raditi, jel da, make, što mi samo govori. I sada, kao što možete da vidite, on trenutno sad kreira Nginx koji smo mi rekli i ovde imate, kako zove, vidite kako kreira, opa, mnogo sam spor za ovoliko brzu tehnologiju. Kao što vidite, upravo radi, to jest fetchuje nove update-ove pakete i kreće sa, to jest kada skine će da nastavi dalje sa instalacijom. Evo ako ste zainteresovani za više informacija što se tiče CBSD-a i regija, možete otići na cbsd.io. Tamo imate dokumentaciju kako se zove za CBSD, ona je baš dosta opširna i regije koje trenutno još uvek da kažemo, još uvek se radi na tome da se prošire, tako da nadamo se da ćemo uskoro nešto novo ubaciti što se tiče regija.
Ko... Ok, kod mene malo sporije, ali dobro. Strpljen, spašen, jel da? Ok. Šta ste da vam, evo malo da vam ispričam, kako zove za neku, da kažem, ne za neku budućnost, nego za dalje bih vam hteo reći da bi vam predavao, naravno, stvar koja bismo radili, to jest aplikacije ćemo, izvinjavam se. Na narodnim predavanjima ću vam pokazati, to jest radit ćemo instalaciju pa ovih određenih aplikacija u jailu, pa ćemo to sve da spojimo sa Nginxom i na kraju ćemo da napravimo neku malu arhitekturu, eto. To je neki moj plan. Naravno, ovaj provision normal da potraje, kako se zove, ali ovde da kažem imate i konfiguracije koje su ubačene, koliko znam, za WordPress, za Navima Examples, za Rainloop, Nextcloud i tako, ali to je već ono malo naprednije. Pošto vidim da će ovo da potraje, da sam ja te sreće. Ok, morat ću. Nažalost, kako se zove, zeznuo sam se, ubio sam Tmux, kako se zove, i sada ne mogu da... Stvari mogu, ime bolje. Sad ćemo se snaći. Sljedeći put čovjek. Evo zašto su neke stvari, zašto Tmux mnogo je bolji, ne morate otvarati posebnu sesiju i opet se kačiti na drugu mašinu da bi nastavili dalje, pošto će ovaj, koliko vidimo, dh param da malo potraje, pa da ne bi. Ok, evo ovako da malo pokažem što se tiče ovog CBSD-a, kako ćete ga uopšte, da kažemo, moći da konfigurišete. CBSD inače je ovaj
Izvinjavam se. Bože milo, sad da kažem virtualni menadžer, znam da grešim. Evo kad mozak se zakuca. Ajde, pokazat ću vam CBSD kako konfigurisati jail dok se moj mozak... Evo ovako, komanda, naravno, kreiranjem jaila kroz CBSD, kako zove, dolazite do, tako što sve se radi iz roota, znači treba nam sudo komanda CBSD G, j kao, jel da, konstrukt minus tuj. Evo mi se sviđa kod ovoga, olakšava vam da odradite konfiguracije vašeg jaila. I sada kao što vidite, ovdje imate profil, package list, ime jaila, koji je host name, da bude IP adresa preko koje da se na koje da se nakači. Imate, ajde da kažemo, auto start, net koji koje koristimo mi uglavnom, to jest ja, vnet. I imate i za ZFS snapove. Drugo, imate još dodatne jail opcije. Kao što vidite, imate razne dozvole ovdje, znači za mountovanje, za za ZFS, za... Baš stvarno, da kažem, ima dosta komandi, dosta stvari, treba baš dosta proći. Ja nisam stigao ni možda 5%, da iskreno da budem, kako se zove, ali ove, da kažem, bitne stvari koje su, koje meni rade posao, kako se zove, to ću vam u narednih nekoliko časova pokazivati šta sve i kako ide. Ok, i naravno kada biste, sad nima se završio, nije, ali traje, ovako, ajde sad da vam, sad ne znam koliko će ovo da potraje, ali rado bi vam eto neka ovo sve, da, nazvat ćemo ga jel da čaj, onda jel da neka bude, kako je sam da primjer. Obično, e sad, pošto mi koristimo CBSD, ovdje vam kaže imate, možete čak i da se zaobilazi CBSD, ali to nećemo imati na ovoj radionici, kako se zove, zato što isplanirali smo da sve radim kroz CBSD, zato što je lakše za korišćenje, nego da kažemo ručno radimo, jer mnogo duže traje i kako se zove, mislimo da bi onda radionice malo mnogo više trajale, tako da ćemo staviti nulu. Da, kao što vidite, ovdje kažem vam nula je za CBSD. I uključit ćemo vnet i možemo kazati go proceed. Da, on vas radno pita da li želite da vam odmah
Okej. Okay. Hvala, Meko. E, ko nema u glavi, ima u prstima. Evo ako. Da ćemo da proverimo. Stvari treba, ja se izvinjam, sa ovim sam sam mu rekao da sve adrese prolaze kroz VNet Jails, ja se izvinjam stvarno, a on će se a to će se BSD skontati, tako da i kreirat ćemo u ovom slučaju, nadam se da će to odraditi. Da vidimo šta se ovde dešava. Ja mislim da sam upravo dao malo previše posla za ovaj moj komp, tako da... Ajde da kažemo, verovat ćete mi na reč, kako se zove, da se podigo jail, pošto bih da vam pokažem još neke komande što se tiče ovoga CBSD-a. Ovako, prekinu sa Ctrl-C. Okej, ajde. Da Ovako, ako želite da vidite koji su vam sve jailovi podignuti, imate komandu JLS koju možete raditi, jel? I bez CBSD-a, i onda vidite kako se zove šta vam je trenutno podignuto. I, sada, da vidite, evo, i kako bi izgledalo kada iz CBSD-a. Opa. Kao što vidite, imate više informacija. Prikažem vam i koji vam je hostname, jel da, koji ste prijavili tamo i da li njegov status. Dok JLS vam pokazuje samo listu. I kao što možete vidjeti i IP adrese, ali u ovom slučaju, kako se zove, pošto CBSD prosleđuju sve kroz ovaj VNet, pa kako se zove Real DHCP vam jedino što vam ovdje piše. Ovako, sada ću da vam pokažem kako da, ajde idemo ono od najprostijih stvari kako jel da zaustaviti imate sudo CBSD JSTOP i onda pazite, možete i da napišete kako se zove ako znate jailovo ime ili da uradite sudo CBSD JSTOP i onda da izaberete sa strelicom i kada mu kažete jel da lupite enter i onda on zaustavlja jail jel. Kao i ako biste htjeli jel da startujete sad on vam kaže šta je opa ovako da vam probam ovo pokažem ovako da vam prvo pokažem, znači sudo CBSD opa, JLS
I sad kad vidite plave boje, znači on je ugašen. Znači prisutan je, iskreiran je, ali je, kako se zove, ugašen. Tako da, kada vi uradite opet sudo cbsd jstart i izaberete, jel, Nginx, i onda on podiže ponovo. I opet provjerimo, da, on je i dalje prisutan. E sad, kako se zove, jedna od stvari što vas sigurno zanima je kako da pristupite unutar tog jaila, tako što to možete uraditi tako što ćete uraditi sudo cbsd jlogin, i onda opet možete da izaberete gdje želite da odete. Naravno, i kao što vidite, sada ste u ovome u jailu. Kao što vidite, sa strane vam piše, jel, da je Nginx u pitanju. I što je dobra informacija, vidite i koja je, da kažemo, koji FreeBSD je u pitanju i koji je patch instaliran, to jest upgradeovan, izvinjavam se, updateovan. Ok. Sekund. Živ. Ok, ovako. Na sledećem predavanju bih vam pokazao više stvari, ali evo čisto ću vam sada pokazati kako ovo sve funkcioniše, čisto da znate kako da podignete, jel da, i da ugasite ili da uništite. Tako da evo, za sada ću vam pokazati čisto, videli ste login. Ok. Znači, ako želite da izađete, možete sa exit ili sa Ctrl D. No, dalje, što bih htio da vam pokažem je kako da CBSD, kako da možete da, da kažemo, da uništite, da obrišete ovaj jail, tako što koriste CBSD, jailremove, i kažete, jel, jail. I on vas naravno pita da li ste sigurni, vi kažete, odgovorite se jedan i... E sad, kad pogledate opet, znači možete ovako isto pogledati, vidite da nije prisutan uopšte, da ne postoji, jel? Ali, jail smo obrisali, kao što i sa CBSD JLS isto vidite da više ne postoji. E sad, ok, šta imamo, šta se ovdje desilo? Ok. Ok, izgleda da smo imali neku malu tehničku grešku, sad ću vam nešto da kažem. Evo.
Evo, ako se ću da pokušam da rešim ovaj problem, da vidim šta je. Tako što ću sobra CBSD. Njega. Okej. Šta bi... E da. Kao što vidite, ovo sam skroz mis... Kada vam se... Ovako. Kada imate već iskonfigurisano, kao što smo mi imali, jail Nginx, kako se zove, kod njega, kada se podigne mašina, kako se zove, kada se odradi, da kažem, konfiguracija, ili u ovom slučaju, kao što ste videli, da je došlo do pucanja prilikom provisiona, koji ću gledati sada da rešim, mogli ste da, možete da, ne morate ići preko CBSD-a pa da kažemo jail login, nego imate, zahvaljujući Regio, vi kad uradite make, jel da, login, on vas, da kažem, uloguje u ovu aplikaciju u kojoj se nalazite, ili ti u Nginx koji se, da kažem, prijavio u CBSD-u, da se tako zove jail. U kome je jail engine, o bože milo. Okej. Ajde ovako da vidim, da rešim. Vidim da pokušam da vidim šta. Okay.
Ja se sad izvinjavam što ovo sad je potrebalo oći da vidim gde je, što kažem, šta se pogrešio, gde sam pogrešio. Evo ovako. Da vas sad ne bi zadržavao, a opet vidim da u prazno da sve guram. Evo, da vam makar te osnovne stvari ono, da nastavim dalje sa osnovim, pa ću sad čas pripremiti mnogo bolje ovo, pa ćemo nastaviti sa daljim stvarima. Ovako. Kao što sam vam rekao, možete komandu koju vam nisam pokazao, ajde da kažem ovako, za restartovanje jaila je, jel da, cbsd jail restart, i kad vam kažete, jel da, u ovom slučaju ću moj da reći nginx, da, pošto sam nažalost obrisao ne razmišljajući o još nekim tako stvarima. Pre nego što sam počeo radionicu, isprobao sam aplikaciju, aplikacija je lepo radila, ali očigledno da ono što kažem sebi, kada baš mi najviše treba, onda neće da radi, pa dobro, više sreće s sledećim kolom, s sledećim časom. No, kao što ste videli, odradila je restart i naravno kad uradimo sudo cbsd gls, imate, on je dalje prisutan. Ovako, imamo komandu, da kažemo, koja, da kažemo, uništava isto, da kažemo, imate sudo cbsd destroy, pa onda pa fuck, ne, kao prvo, već sam pokazao remove, ja se izvinjavam. Mislio sam ovako, kod regija postoja vam komanda koja, na primjer, možete da uradite make, jel da, imamo make login, jel, i imamo, koliko se sećam, imate make destroy, ako želite da vam uradi isto, ove, da uništi jail, kao što na primjer imate kod Vagranta kada ste da kreirate, da kažemo, Vagrant file, i kada se da kažem, kada želite da ga uništite, kažem, vi uradite, jel da, ovaj, Vagrant destroy, tako i ovdje imate make destroy, tako da ćemo sada, ovaj, da kažemo, nginx uništiti. E sad, naravno da je pukla. I kada uradim opet cbsd.js, ostaje nam cbsd.
Ovako, za više, da kažem, ovih informacija što vas zanima, ako vas zanima CBSD, imate, CBSD minus help, i onda on izlista bukvalno šta ima, znači ovo je gomile i gomile moćnih stvari, tako da svašta može da se izvede sa njime. Imate, kako se zove, i razne, kako se zove, da kažemo, komande sa kojima bi ja lično volao da se malo pozabavim, pošto, evo, kao što vidite, i Beehive, da, to sam zaboravio da vam naglasim, preko ovog CBSD-a možete pokretiti Beehive, kako se zove, i da vam malo te ne bude kao jail u tom nekom fazonu. Stvarno, jedna moćna stvar. Ok, to bi bilo to za večeras. Ja se izvinjam još jedan puta što je ovo baš bilo, da kažemo, malo loše predavanje, ali za sledeći čas ću da mi objasnim, to jest ću se bolje pripremiti i objasniti još neke stvari ću vam, uz dalji rad ćete vidjeti razne, da kažemo, stvari šta može da se izvede sa ovim CBSD-em, i nadam se da ću vam ono pomoći malo da vidite, da vam pokažem kako da izgradite neku malo, da kažemo, arhitekturu što se tiče ovoga. Tako da, to bi bilo to.